Pozdrav svima, dobrodošli u novi klip. Jučer nije bilo klipa, jebiga brate, nije bilo, bit će ga danas. Uglavnom, dobrodošli u novi klip, ostavite like, subscribeite se na kanal. Neću previše duljiti pošto snimam klip u 10:15 na večer. Uglavnom, šta danas radimo? Pokušavamo pogoditi ekipu koja je najviše zaradila u 2020. godini. Znam, ošičao sam se, mnogo sam lep dečko, svi me jebite u komentarima. Lol, brate, šta sam rekao, nemam pojma. Uglavnom, tu se nalazimo na kvizu, trebamo pogoditi 20 najklubova koji jednostavno su najviše prihoda imali te godine, to je 2020. Tako da mislim da bi realno trebao znati onako dobar dio klubova, pošto su to pretežno oni najpoznatiji klubovi, ali realno sve znat neću. Da, dok uprednešim ljudima, lajkujte klip, subscribe se na kanal, malo brže snimam ovaj klip pošto je već kasno, tako da play quiz. Prvi klub kojeg mi pada na pamet je Barcelona, ne znam, ne znam ni napisa Barcelona. Prvi klub je Barcelona, drugi klub je Real Madrid, sljedeći je možda PSG, nije, City, Manchester City, koji još ima United, on je baš dobar po prihodima. UEFA Champions League finish u 16 finala, možda Liverpool, pošto je ispao ove godine, nije, on je won, lose, to je Spursi, ok. Zatim, qualification, ko bi još mogao biti najskuplji klubovi, top 20 najskuplji, to je klubova koji su najviše zaradili, ko bi, brate, još tu mogao biti? Znači imamo Real Bayern München, nakon toga možda Dortmund je tu, nakon toga možda imamo, neko mi ne pada napad, znači Liverpool, Dortmund, Spursic, Helsea, ok, Chelsea, ko bi mogao 460 miliona eura zaraditi? Realno, od toga bi mogli, znači, Arsenal, a realno, di će Arsenal tolke pare zaradi, dobro, nisu nešto previše daleko, onda ko bi imamo, recimo, joj, kog ima, znači, Dinamo, čuj mene Dinamo, brate, joj. Zajeban je kviz, znate, iako izgleda možda da je lagan toliko, nije, imamo još minutu i pol, znači baš malo vremena do kraja, ali čekajte, ko bi još to mogao biti realno, znači, joj, znači, bukvalno se ne mogu nikog sjetiti, znači, PSG, ok, Dortmund, Barcelona, Real, to sam sve rekao, niko mi ne pada na pamet, ko iz njemačke linge još ima, tu je, tipa, do je Barca napisao, realno ne pada mi niko na... Znači, još ima... ko još ima, brate? Znači, Juventus, nakon Juventus, Milan je propao. Napoli, okej, oni su na zadnjem mjestu, ko još ima, čekaj, italijanska liga, francuska, PSG, Lyon, okej, Olympique Lyon, Marseille, ne znam kako se piše Marseille. Realno, nemam dalje pojma, give up. Atletico Madrid, Schalke, Roma, West Ham, znači bukvalno nikad ne bi rekao West Ham i Everton, nikad, Schalke isto nikad, Atletico to bi rekao, Roma to bi možda i rekao, mislim sjetio bi se kad tad, ali West Ham i Everton nikad. To je to, brate, znači najkraći mogući kviz koji je mogao da bude, ali klip je klip, hvala svima na gledanju. Mi se vidimo sutra u karijeri i to će biti neka ekstremna epizoda, gledat ću da snimim da bude preko 30 minuta, možda i duže, vidjet ću koliko kamera bude izdržala, tako da hvala svima na gledanju klipa, mi se vidimo sutra u sljedećem, do tada, ćao!